Posle neuspešnog putešestvija do Paraćina zbog kvara na autobusu u subotu, pirotski radnički je juče ipak imao generalnu probu pred start prvenstva Srpske lige Istok. Beli su u Dimitrovgradu pobedili Zonaša Balkanski sa 4-2. Golove za Bele postigli su Stojanov, Sekulić, Tolić i Marko Petrović. Pre svega da se zahvalim ljudima iz Dimitrovgrada i ljudima koji vode fudbalski klub Jedinstvo iz Pirota. Iz razloga što su oni imali zakazanu utakmicu, Jedinstvo je ustupilo taj termin nama, odnosno omogućilo nam da ipak imamo tu generalnu probu, što je nama puno znači. Eto, kažem, stvarno velika zahvalnost i za jedan i za drugi klub. Pa onako, utakmica kao utakmica, po nas rezultatski dobro završena, malo sporiji ulazak u utakmicu, posle dobro očekivano kontrola i ono što me najviše raduje, 4 postignuta pogotka, još nekoliko izglednih situacija, nekoliko golova poništenih, tako da s te strane eto, možemo da budemo zadovoljni. Objektivno pričajući, nije merilo naše vrednosti Dimitrovgrad u ovom momentu, ali kažem, značilo nam je da odigramo i da imamo po 90 minuta u nogama pred taj početak sezone. Beli tokom ovih priprema nisu bili ubedljivi u treningu utakmicama. Na startu nove sezone imaju težak raspored. Tako se namestilo, ja generalno nisam to priželjkivao stvarno, ali eto, to ne može da se bira. Žreb je bio takav, koliko smo spremni, pokazat će subota. Mi smo imali tih 6 provera, dosta onako nekako i rezultatski i onako u onome što smo pokazivali nismo uhvatili neki kontinuitet, nije to baš bilo sjajno ako pričamo realno i nismo trenutno u onom stanju u kojem sam se ja nadao da ćemo biti na nekom nivou na kojem sam se nadao da će biti, moramo pričati otvoreno i igrači su toga svjesni, to znaju. Imamo jedan krug igrača koji tu nosi tu priču i koji je tu i vidi se da oni to tako dosta lakše normalno i podnose i dosta kvalitetnije odrađuju. Formiramo ekipu i to je nešto što traje. Mi smo u nekom prvom razgovoru kad sam ja došao, nadao sam se da će to ići brže, da će to ići da ćemo nalaziti kvalitetnije rešenja, međutim, eto, ne uspevamo u tome, ima još vremena. U prvom kolu Srpske lige Istok Radnički u subotu gostuju Leskovcu gde se sastaje sa ekipom Dubočice.